Dobar dan i dobrodošli u novi klip. Danas ću vam pokazati kako da zamenite bateriju na vašem helikopteru. U ovom slučaju to je model M3. Ima znači M3, M5, M7, M10 i tako dalje. U ovom slučaju je model M3. Takođe, drugi naziv za ovaj helikopter jeste Sima S106, 107, koliko sam video na netu. Tako da, sad da vam pokažem kako se to radi. Za početak trebate odvrnuti dva šrafića, znači ovaj i ovaj. Znači, ta dva šrafića drže ovu plastičnu školjku, tako da prvo ćemo odvrnuti ta dva šrafa i onda nastavljamo dalje. Nego odstajanje, jednostavno baterija propadne i onda treba tu struku. Kada ste odvrnuli ova dva šrafa, onda će kokpit ili ti ova kabina da se polako samo napred i ona će se odvojiti. Nemojte vući previše jer tu su ove led diode, tako da ne biste to oštetili, jednostavno samo pomerite sa strane i vidjet ćete bateriju koja se tu nalazi. Potrebno je sada da ove dve žice odlemimo, kao što vidite. Crna je minus, crvena je plus i znači potrebno je samo da ih odlemimo koristeći lemilicu naravno i tako oslobodimo bateriju. Tako da hajde sad to da uradimo. Evo ja sam znači kupio drugu bateriju i ona je skroz ravna, znači nije nigde naduvena. I vidite ima znači ovaj sloj ovog selotejpa preko nje i tako znam da je nova. Inače, kupljena je preko sajta AliExpress. Dođe ovako i kutiji, košta par dolara, zavisnosti kada je naručujete i sa kog sajta. Ja ću skinuti znači, ovaj selotejp da bi, jer može i ovako da se zalevi, međutim, onda su žice predugačke, tako da ću ja sad skinuti ovaj selotejp i odlemiti ove dve žice i ove žice sa helikoptera direktno nalemiti na bateriju. I sada kada smo oslobodili, sad ćemo da zalijemo bateriju na helikopter. I kada ste sve zalijemili, probajte da vidite da li sve funkcioniše. Kao što vidite, funkcioniše i baterija možda se stavi sad na punjenje. Nakon što se malo, znači lemovi ohlade, jedno desetak minuta, za to vreme ćemo da vratimo traku i da sklopimo ceo helikopter.